Evo se nada na Antarktiku, ima više od 70 jezera koje leže 1000 metri ispod leda. Da. Na našoj planeti dnevno se pronađe oko 5 kg dijamanata. To je 274.000 karata. Na planeti Zemlji ima toliko zlata da mogu da... Da mogu da cijela se prekrije slon da bi nema metra. Znaš, ovaj... Evo, baš pre noći ovaj... Sada, ovaj, neki dan. Evo, već treća je ova noć. Kako mi, evo, sad se brine pred slavanje. Nešto, ovaj, dok spavam, onako i... Kako ovaj bude toku noći... Ja ovaj, ali ne osetim kao svesno, nego kad se probudim, kao. Kao da me neko pipnu u toku noći. Kao da me nešto trzne i ovako mu hvati. I ovaj, ja sad... I budim se otkriven, znači ja znam, pokrijem se, ali... Tokom noći, ali ono, probudim se otkriven, to mi je ovaj... Mislim, dobro, otkrijem se u toku noći, ali ja... Da možda ne stanješ. Ne, ali nisam svestan, ja znači kad se... Kad mi neko trzne, kao da me neko dođe i trzne. Ja sam ovaj sad i jer tebi pričam... Ali ove druga noć, evo sad pre dva dana... Opet, kao da znači neko me trza... I možda onda... Možda to baba bude. Ne, ne, ovaj... Ne, nego sam sam kod kući i to me malo brine, evo sad ovih dana sam spavam i kao da i ja sad čujem ovo da me neko zove, znači trzne me, kaže Stefane, Stefane, budi se. I ja ovaj, ne znam da li sanjam, ali evo sad treća noć. To sigurno sanjaš, ne moraš da tu. Treća noć, ja se sećam, svesno se sećam događaja, vidio sam lice, vidio sam konturu. Samo da snimam. Da, i ja sam sad mislio, znači, trzne me, vidim lice, čujem glas. Ja ne znam, to se uvek desi u sred noći. Ja ću evo sad da snimam. Sad sam, ne znam da li ovo imam, da li neke halucinacije, evo bio sam nešto bolestan, ali sad sam prehlađen malo. Ajmo bar da snimamo da vidimo da li to umiješ još. Ja bih volao da umišljam, ali ja se sećam, ja se, znači, događa, ja imam ispred lice glavu. Može to bila paralizna? Krevet, ne, krevet mi je okrenuo ka prozoru i ja tačno vidim vrate kako... To je sigurno kako... bila paraliza sna. Crno. Nije, pa... Ne, ali ja se, pazi, ja dve noći se budim i treću noć ja mogu da se pomeram, vidim je. Pa dobro, može neka mutacija. Ja bih volao da... Ajmo da imaš ti ovaj kameru, ali sa svetlo, kao lampu da staviš. Verovatno je. Ajde ovako, ja ću da uključim, da punim kameru, pa ćemo da vidimo šta je ovaj, ono... Evo. Sad ću da legnu, koliko ima sati vidi na telefonu? Ja ću da legnem malo ranije. Ne znam. Što je čovjek ovaj, ne znam da li je lud, majko. Vidi, ležem, pazi, ali da me poslušaš dobro. Kao drug drugo. Ležem u 11. Postavit ćemo kameru, kad ti ležeš. Legni ti, gledaj, legni ti malo posle mene. Budi tu, ovaj. Ja ću da postavim kameru na onaj stočić i valjda ću da zaspim. Znači to sve biti razlog na ranu. Ne, uzet ćeš ti ono na ranu, što lampu nema, ovo žuto to je slabo, ali uzmi i zakačit ćeš je kao gore na kameru. Sutra ujutru ćemo dovoljno to da snima 5-6 sati, to će možda na mesec ćemo malu rezoluciju, neće da se troši baterija. Ustavit ćemo ovu novu bateriju i sutra ujutru ćemo da vidimo snima. Ne možemo da stavimo ovo da se kamera puni dok snima. Možemo i da uključimo na struju, to nije problem, duše, ta će malo dalje da bude.
ja mogu i da zoomiram, to mi nije problem. Aj sad da vidim da li ima nešto da se pojede, pa ću malo ranije da legnem. Evo, ja ću da stavim ovde lampu, ali nemoj ti da usmereš, gledaj sad, kada ćeš ti da ležeš? Ne znam. Pa nemoj da mrdaš više. Oko pola sata posle tebe. Ajde ti ovako, gledaj, kad ja zaspim, samo lampu staviš ovde, usmeriš, nemoj ka mom licu, nego ovako ka vratima. Aha, pa dobro. Gledaj mi se, malo vidim noge. To jest, možeš i ti ka nogom, ja sam zaboravio, ja spavam na desnoj strani, tako da neće da mi se vidi glava. Gledaj, usmeriš ovako, tu na noge, kad ja zaspim, baš? Pa evo, ovde sam dobro namestio sad. Dobro, ajde, ništa, znači, stavi tako upaljenu lampu, lampa ima baterije. Ima, ima. Kamera ima baterije, lampa ima baterije. Ajde sad izađi, molim ti, sobe. Ne smeta ti svetlo nekako? Ne, ne smeta mi svetlo. Dobro, izdržat će lampa, izdržat će kamera, dobro, baterija, sve, memorija, čekaj memorija, ima dovoljno, ajde. Ima, ajde. I nemoj ujutro, ako ideš već u školu, nemoj da lupaš, jer ja sutra neću da idem na posao, subota je vikende. Pa ćemo onda zajedno kad ti dođeš iz škole da vidimo snimak, važi? Ajde. Koliko ima sati? 7:05. Znaš šta? Opet me neko pipa.